Studio, nego šta je ovdje kod nas sve vreme, imamo neki jam session, možda ćemo posle i da podelimo sa vama. Moram da vam ispričam ponovo nešto iz moje kuće, iz mog privatnog života. Sinoć igra to Srbija, Švedska i čujem svog muža kako viče, ajde Radonjiću! Ja se derim, kažem, koji Radonjić ima sem Stefana, mislim. Ja stvarno, tako da od najpoznatijih Radonjića za mene danas, majke mi ti kažem. Ja sam sinoć saznala i to po tebi ga poznam. To je neki rođak, znaš o kome pričam uopšte. Znam, ali sada kad sam dolazio, upravo su me ispred tako sačekali, ajde Radonjiću, ajde u studiju, tako da. Na golini u Radonjiću uleći. Tako da, sinoć nisi mogo da gledaš Srbija, Švedska. Nisam, igrao sam predstavu. Što je vrlo čudno, jel? Jer znaš kako ide s tobom, Radonjiću? Vrlo je čudno toliko da mnogo bi lakše bilo, u stvari šta bi bilo, sve ću te pitam, nabroj u kojim predstavama BDP ne učestvuješ. To je mnogo manje nego... Dobro, tu ima, lomi se, ali ima... Ajde, koliko predstava? I pa igram sad, imam 8 naslova u Beogradskom dramskom. Tek. Da, tako da, sad je Antigona nešto najnovije što je izašlo. Igrali smo juče i prekjuče na otvorenoj letnjoj sceni, novo otvorenoj letnjoj sceni. Otvorili ste? Da. I to otvorio Boda Ninković sa svojim bendom. Koncert smo imali jedan i vatromet, bilo je super. I videla sam nešto i na Instagramu i vidim da je to bio, čini mi se, jedan ozbiljni rock koncert. Jeste, jeste. Tako je bar bilo po delu atmosfere. Stvarno, jeste. Jesam kod tebe videla? Pa, sigurno, ne. Kačio sam ja i BDP je kačio i tako da... E, pa onda je to to. Da. Tako da, da. Večeras igramo Bala i sutra igramo Bala. Čekaj, polako, gde si došao da se ispričamo ja i ti? Ma, ne, nego čisto da... Dobro, čekaj, otvorili ste sa Bodinim koncertom. Da. I BDP ima tu neku skoro pa familijarnu atmosferu. Ima, ja. I nema toga da nešto kao sad ovo je samo moje, a ovo nije, nego... Nema, ne. Baš je nekako sve naše i svi radimo jedni za drugi. To je neki potpuno prećutni, da kažem, dogovor. To je jednostavno taka energija se zadesila i samo nekako smo je svi osjetili, osvestili i razvijamo je dalje. Tako da stvarno... E, a što se tebe tiče, Radonjiću, ti uopšte ne pripadaš i ne bih mogla da te smestim ni u jedan format glumaca. Iako si... Znaš ono kad imaš neke formate, pa imaš neke prošlo vreme kao boemština, ali u stvari ima toga. Pa onda hollywoodski projekat, ali ima i toga. Tako da nekako ti... To malo čapkom imaš. Svega tu ima pomalo. Pa ima, da. Pa dobro, malo se drugačije, malo se promenilo vreme, nekako svi smo sad sve, ono, nekako se... Znači ima i kafane. Ima kafane, bez kafane ništa, mislim. E, i... Deo te neke tvoje ekipe. Da. Ja nemam utisak da nam je potpuno Marko otišao. Da. Ali i prvo to tvoje prijateljstvo sa Markom, koji je toliko stariji od tebe, koliko i ja, to mi je uvijek bilo dirljivo. Kako si ti sad klinac našao tu, kako si ti sad njemu parirao, to mi je uvijek... Pa da, to je moja prva uloga u Beogradskom dramskom 2014. godine, kad sam završio studije, kad su zatele Tikve, gde je i on igrao. I nekako tu smo se združili, mislim, on je nekako sa svim mladima volao da se zeza, da ima neki normalan odnos, ali da, nekako smo ostali jako bliski. Posle sam ja nastavio da radim neke druge predstave u Beogradskom dramskom, jednostavno pratili smo rad jedan drugog, sretali smo, izlazili smo u kafane, tako da i kafana nas je nekako spojila, a onda smo neki najintenzivniji odnos imali sad kad smo radili Zeleno čovje Montenegra, mislim, pretprošle godine i jednostavno proveli toliko dugo u Crnoj Gori dok smo pripremali to. I tu je... Pa da, tu smo bili jednostavno samo nerazdvojni, Andrija Kuzmanović, on i ja. Andriju sam htjela da pomenem isto. Pa eto, pa da. I taj čovjek je isto... U toj vaši trojki to potpuno ste različiti i svi ste nekako na svoj način neodoljivi. A ima to, da, ima to, mislim, i Trojpet spada u tu neku ekipu. Stvarno? Da. Tek je on, ono, 4 strane sveta. To. Potpuno ste nespojili. Jeste. Ali, valjda to nešto što nas i nekako i držalo, što nekako je super. Mislim, stvarno svi radimo jedni za druge i pomažemo se. I Andrija, recimo, voli nekad me pozove telefonom i kaže, vidi me negde na televiziji neku moju ulogu, nešto, pa mi onda kaže neki komentar, tako da nekako... Stvarno je uvek to nešto što smo izgradili godinama, spontano, mnogo vredi, ja mislim da će tek vrediti. E, ali znaš šta je sad kad razmišljam o... Marko je otišao, ali o toj četvorki, o toj potpuno različitim i suprotnim polovima u toj nekoj osnovnoj podeli, zapravo ste svi uz
talenat, to uopšte neću da pričam. Svi ste dobri ljudi i kulturni ljudi. I to je, čini mi se, ako treba da tražimo zajednički sadržalac, evo to sa strane mogu da kažem, tako da... A jeste, da, stvarno... Ozbiljna ekipa. Moram da priznam da jeste to tako. Jeste. E sad, da se vratimo na Beogradsko dramsko. Da preskočimo činjenicu da ti je devojka uhvatila Biedermajer za vikend, čestitam, da ne pominjem, ja sam tako dva put. A moram da te pitam da, znači, poslednja premijera. I sad, to je nekako drugačiji umetnički izraz. Bar kad je taj reditelj u pitanju. Drugi put radiš sa njime. I nije, on je za CV ogroman. Kakav je za rad? I nije za svakog. Nije za svakog, ali da, Diego de Brea, on je, taj prošli proces bala, kojeg igramo večeras i sutra, jel? Igrate. Igramo večeras i sutra bala, tako da ove 4 dana Diegovih predstava, bile 2 Antigone, sad 2 bala, to je, ko preživi pričat će. Bio je dosta meni bar nekako teži prošli proces, valjda zato što je bio nov, nisam znao u što ulazim i nekako smo svi morali da se prilagodimo na nekom potpuno novom radu. I onda kada mi je Jug Radivojević, direktor, zvao za ovu novu predstavu. Dobro, ne znam da je direktor, ćeš da stojimo. Dobro, Jug Radivojević, izvinite, da, dobro. Kad me zvao, Diego hoće opet da radi s tom, ono se rekao, zezaš, kao šta, kao šališ se, ha, ha, kao, ne, stvarno, šta ti je, kao, ajde, ajde. Ja rekao, okej, ajde. I onda stvarno sam uživo u ovom procesu i bio je malo haotičan, zato što sam ja imao dosta gostovanja sa BDP-om i u Crnoj Gori, i vamo i namo, tako da bilo onako sve stani pani, ali smo sve, ono, sve smo uspeli da uradimo, radio smo nešto vrlo zanimljivo i baš uživamo te predstave. I baš bih samo objasnio, jer je to Antigona, ja u vreme kad sam išla u školu, to je u prvom srednju bio obavezna lektira, ali ja nisam gledala, Boško je gledao, i spremajući se za ulogu, ja se baš i ne sećam tvoje uloge. Ja igram Tiresiju. A pa dobro, okej, ja sam pogrešno obaveštena, dakle, sveštenik i direktor policije nisu antičke drame. A ne, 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 ne. Ne, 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 ne. A dobro, ima, postoji, ima i sveštenik, i lik sveštenika, ima i lik direktora policije, i šta ja znam, ima dosta, dakle, napravi on... Komunikacija sa sadašnjim vremenom. Tako je. To je ono što je najvažnije od mog nedovoljnog pripremanja za razgovor. Ima dosta tu, da kažem, i Sofokla, koja je jedna baza, kao jedna osnova, ali postoje i delovi Brehtove Antigone. Dakle, to je jedan potpuno drugi ugao. Pa da, mislim, nekako nije, on ništa ne postoje tako klasično i sve, tako da ima dosta nekih osvrta i na današnje vreme, dosta nekih stvari koje vrlo korespondiraju sa sadašnjim trenutkom, a opet je i dalje sve smešteno u taj neki jezik klasike i stiha, a opet ima i scena koje su vrlo moderne. Ok, pre toga još jedna premijera. A pre toga još jedna premijera moja. Šekspira. Svaka premijera je bila tvoja, sad kad idemo u nazvu, sad si me ono presekao. Da. Jesi, jeste, Šekspir. Sad bi se među mislila da je memorija. Ne, i to igramo, na to ćemo igrati isto na letnjoj sceni. Dobro. Ali to ima i ono što ja čekam da gledam kao publika, moram to da kažem, a to je Tramvaj zvani Želja. Se radi Tennis i Williams u krajem juna. Tennis i Williams, svi znamo, i to je, čekaj, Tramvaj zvani Želja. Krajem juna, Lenka režira. Ko režira? Lenka Udovički, da. Tako da, eto, mislim, malo da je za reklamiram kolege, da čekam to da gledam. Mislim da su nešto krajem juna, da li neki 30 i nešto, ako slagaću te... Koje su glavne uloge? Igraju Trojpec. Vanja Nenadić, mada ja sa njih kao najavljam, a niko mi nije rekao na vas. Marko Čotorović. Da, i Branka Katić. Wow. To su ti, ono. Wow, dakle, ja sam tamo mislila da ste ono završavate sezonu. Nema. Šalim se, jul će biti malo, jul odmaramo, ali avgust se vraćamo punom parom već. Dakle, svi ostali idu na odmor ili snimaju nešto drugo. Da. Ko od vas, deco, nema odmora dok traje obnova? Pa nema odmora. Znači, otvorena letnja scena. Otvorena letnja scena koja će, eto, ubude poimati pauzu tu, da kažem, u julu, ali ja u julu ću se aktivirati na letnjoj sceni Teatrium. To smo mi prošle godine najavljivali. Tako je. I ti si pričao i Tika Stanić nam se uključivao iz Zemuna i to sad i dalje funkcioniše. Da, tako je, funkcioniše. Jul i avgust će funkcionisati. Igraćemo Don Juana kog smo prošle godine
premijerno izvodili, a ispremamo nove neke naslove u produkciji Teatriuma, a i naravno bit će drugih produkcija nezavisnih. Možda ćete ti... devojka majke vidiš, ti ne mora ove godine. Idem. Ne, idemo, ljubav, idemo. Da. Samo još da završimo ovo. Da, samo tetki legle. Da. Ali stvarno, pa, znači, znam, ovo leto haos je. Mislim, pa nije leto, sve mi je... Te sreće tvoje, pa si lepi, tako šarmantan, inače vidi sa ovim rasporedom. Mislim, sada radi. Da, ali super je. Koliko god da sam umora nekada, ali toliko me pokreće ovaj posao i cela ta mašinerija i akcija, da nema toga stvarno bi ono... Nekad, znači, kad kažem kao joj, umoran sam, da mi je da kao malo odmorim, i to mi je dovoljno možda jedan dan, ali već predveče me vata panika. Stvarno? Da. Ti si ta vrsta, ona, neizdrža. Neizdrža, da. Samo te pitam, jesi onaj kad odi na more što može ili nema šanse da leži po ceo dan u plaži? E, tu mogu, na primjer, 2-3 dana da se čvarim i da to sve, ali već posle, ono, malo sam da za neku akciju. Da, super. Da, super. Da, ali kad se setim negde... Nećemo ići zajedno na more. Pa ne, vidi, i nemoguće je, jer ja kad bi se, ono, sad vratila u tvoje godine, podsjetila bih se da je to bilo tako, tako da pričam iz dve potpuno druge pozicije, ali to je ono što je dobro. Dakle, sad kad pričamo da sve vreme radiš, ima karata. Ima karata. Ima karata. Ima karata, malo je frka, ali nek požure ljudi, ali... Ok, Miloš Biković nije u Rusiji, trenutno je tu. Trebalo bi, večera si igramo, ja se nadam da je tu. Da, samo da ti ne bi rekao. Ok, što se tiče... I samo ti pitam za tikve. Da, tikve trebalo da igramo, ali ne igramo u junu. Skinuto su repertoara, umjesto toga mislim da je let iznad Kukovića gnezda. Da. I to smo čuli da je bilo i dirljivo. To je bilo jako, da je jako dirljivo. Baš se igralo na Markov rođendan. I Mladen Sovilj je uskočio u njegovu ulogu i odigrao je maestralno i tako da... I uključio nam se na večer posle toga i nekako kažu da je bilo posebno. Da. Bilo baš nekako posebno. Ali da, tako da i to je stvarno super predstava. I Sova je iskidao. Ok, mnogo ti hvala. Hvala tebi. Volim što sam te videla. Pozdravi cijelu ekipu u Beogradskom dramskom i prosto to je nekako jedno od važnih gradskih mesta na kojima se ljudi okupljaju. Jeste, stvarno postalo. I COVID, i upravnik, i vi mladi, nekako ste ga vratili tamo gde i pripada, pa sad drugi pokušavaju da nekako... Dobro, nema veze, ta konkurencija nas samo pravi da budemo što bolje. Puno ti hvala, uživala sam. Vidimo se od septembra, a ti do tada stvarno, puno param radno, cepaj. Hoće. Idemo na reklame, kažu mi iz režije.